Ono što je nekada bilo u Beogradu, evo sad ima u Nišu sajam automobila ili moto skup ili moto show ili kako ćemo već to najaviti. Dobro jutro, Olivere. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Evo šta nas očekuje ovog vikenda u hali Čair, već tradicija, ali tako? Pa eto, 8. sajam automobila, motora i prateće opreme, ili kako ga mi zovemo skraćeno Automoto Fest. Tradicija i mogu slobodno da kažem, ranije privredno, a sada i privredno-turistička manifestacija i najposvećenija privredno-turistička manifestacija u Nišu, jer samim sajmom ta 3 dana prođe preko 20.000 ljudi, što je fenomenalno i što se tiče tog sajma i što se tiče grada Niša, kompletne privrede i turizma. Ove godine na sajmu imamo prilike da vidimo preko 15 brendova, dilera automobila, preko 50 izlagača, što je jedna fenomenalna priča za grad Niš. Jeste mali prostor hale Čair, 2000 kvadratnih metra. Uspeli smo da smestimo te naše izlagače. Posebno sam ponosan što ćemo imati 9 srpskih premijera, znači prvi put u Nišu. To sam htio da pitam, da svake godine ima neka premijera. Tako je, tako je. Eto, ovoga puta, s obzirom da u Beogradu i u Novom Sadu postoje također sajmovi, mi imamo sad u Nišu 9 srpskih premijera i jednu svetsku premijeru. Prvi put na sajmu u Nišu imat ćemo prilike da vidimo Peugeot 308 elastizovan, tako da, eto, prilike da ljudi uživaju u lepim automobilima. Peugeot 308, jel? Jeste, da. Dobro, cela ta priča počinje u petak, je li tako? U petak, 6. oktobra, svečano otvaranje sajma je u 11 časova. Kapije sajma se otvaraju od 10 do 20, petak, subota i nedelja. U okviru ta 3 dana imamo dosta pratećih programa. Imaćemo mogućnost da vidimo i našeg komšiju Aleksinčanina koji pravi razne akrobacije na motorima. Također imat ćemo prilike da izaberemo najlepši auto, najlepši štand, najlepšu hostesu kao i svake godine. To uvijek izaziva najveće interesovanje. To je posebno interesantno. Znači, tako da ljudi mogu, osim lepih automobila, lepih hostesa, da uživaju i u programu samog sajma. Prvi put na sajmu također u Nišu električni motori. To je vredno napomenuti jer do sada u Nišu nisu bili električni motori na sajmu. Tako da sve u svemu... A to je budućnost, kažu ti električni bicikli ili motori, kako je već ko zove? Pa da, u suštini mi polako idemo ka toj nekoj svetskoj priči, tako da eto i Niš postaje pravi sajamski grad i eto... Ali teo sam samo da pitam, a i normalno je očekivati da će i mnoge firme koje prave tu neku prateću opremu za automobilizam, poput proizvođača ulja, autokozmetike i tako dalje, vjerojatno biti prisutni. Tako je i ove godine na sajmu dodatna oprema, ljudi koji prodaju felne, gume. Imaćemo prvi put u Nišu jednu firmu iz Kule koja prodaje aromatično ulja, što je također interesantno. Tu će biti banke, leasing kuće, autoškole. Ako neko želi, dobit će neku mogućnost i neki popust polaganja za auto. Sve u svemu i sama kupovina automobila imaće sajamske popuste. Mogućnost da se kupi za gotovinu, mogućnost da se kupi preko kredita, preko leasinga. Biće tu i osiguravajuće kuće. Jednostavno sve na jednom mestu i mogućnost da ljudi dobiju više informacije od jednog. Juče mi je jedan moj prijatelj pitao, pričali smo nešto upravo o sajmu, da li će biti kao i u Beogradu iz Automoto Saveza Srbije onaj jedan probni auto koji simulira udarac od 40-30 km na sat. Kako to izgleda kad se nosi pojas ili ne? Da li će imati tu neku... Mi, nažalost, nemamo tu mogućnost zbog prostora, ali smo u pregovorima sa Mirkom Alvirovićem iz Centra Navak da jedna od sljedećih godina bude posebna prezentacija Navaka ispred hale Čair i ja mislim da ćemo to raditi za 10. salon automobila u Nišu, to je već za 2 godine, tako da ćemo imati prilike da prezentujemo i takve neke stvari. I taj aspekt bezbednosti, naravno, koji je vrlo važan. Naravno, sa školom edukacije koja bi trajala ta 3 dana na sajmu, ali to su neki planovi za budućnost i ja bih iskreno volio da to bude na 10. jubilarnom sajmu. Dobro. Da kažemo samo da, evo sad se neko pita sigurno kako da se uđe, koliko će koštati ulaznica, kako se do nje dolazi. Ulaznica kao i svake godine, zadnjih 5 godina do sada je 200 dinara na blagajni hale Čair. Mi smo dosta u našim promo akcijama kroz gostovanje na medijima, kod tebe ovdje u emisiji, kako god, delili dosta besplatnih promo karata. Podelit ćemo još koju, da. Ćemo naravno, evo, prilike da i danas podelimo 2 puta po 2 ulaznice, tako da vašim gledalcima i mogućnost da oni dođu i posjete i vide sajam. Ulaznice mogu da podignu na blagajni
ispred hale Čair, petak, subota i nedjelja. Dovoljno je da kažu da su to bili u jutarnjem programu Velem i televizije sa ličnom Da, bit će na kartom. spisku ono što Tako je, kaže. tako je. Dobro, Olivere, hvala na ovim informacijama. Ekipa televizije Bela mi će sigurno boraviti malo na tom sajmu, pa ćemo eto u jutarnjem programu pustiti neke kadrove da vidimo i dočaramo. I onima koji možda iz bilo kog razloga nisu mogli da dođu, eto bar putem slike da im dočaramo kako je bilo. Imaće prilike osim putničkog programa da vidi teretni program ispred same hale, a tu će biti i oldtimeri. Znači, ljubitelji starih automobila moći će da uživaju stari automobil. Lepo, sve to lepo zvuči i lepo će izgledati, u to ne sumnjam i ja vam želim eto da sve kao što ste planirali da tako i bude. Hvala vašoj medijskoj kući i hvala tebi pogotovo.